Parkiraju se crni džipovi ispred kandidata za odbornike na lokalnim izborima, ne daju im do ponoći da izađu na glasanje, odnosno od 8 sati dok se ne zatvore biračka mesta, onda džipovi odu. U takvoj zemlji mi živimo, gde Zvonko Veselinović i Radojičić rade šta hoće, gde Šarić reketira sve investitore na Zlatiboru, 50 evra od svakog kvadrata koji se diže na Zlatiboru, zato ste Stamatovića doveli tu da vas ima više na gomili. Zavetnici. Koga god možete da ucenite i da uhvatite za nešto, vi ga dovodite tu da vam služi. I doveli ste sve ljude bez kičme, jel tako? Tu s kičmom više niko nema. Čast izuzecima, ali ja ih ne vidim sad trenutno, a bacam pogled po celoj sali. Ima Kena. Sve najgori taleg ovog društva vi ste izvukli i metnuli ovde da vršite lobotomiju. I ovo malo vremena što imamo, vi nešto replicirate, davite nas, gušite nas, držite nas satima ovde kod taoce. Opozicija je taoc u ovoj zemlji, vašeg ludila. Vi ste Kurtiju sve na Kosovu dali, imate obraza nekome da kažete da su izdajnici. Evo slike jedne, gospodo naprednjaci. Evo slike. Za 4 opštine koje ste predali Albancima u ruke, Kurti vam poslao autobuse da dođu na miting ovde da pokažu kako je Vučić veliki. Evo ga tu, pored vas sedi ovaj ministar Rakić, mučenik, što je polagao zakletvu. Jel treba da čitam zakletvu koju ste položili u vladi Kosova? I vi mi pričate o patriotizmu. A kad ste dole propali, Vučić vas doveo ovde da nam bušite mozak i da kupujete penthouse u Vojvode Stepe i da gradite zgrade. Svaki kriminalac ovde kod vas pravi zgrade, cela trošarina kriminalna banda Srpske napredne stranke. A poštene ljude koji to rade godinama reketirate. Reketirate ih i za priključak za vodu i za priključak i za struju. Samo su vaši ostali u poslu. Vi ste bre mafija, najveća mafija u Evropi i odgovarat ćete za to. Verujte mi, kad god dođe vreme, ja ću insistirati na tome da se ovde zatvore granice, da se svedu računi sa mafijom. Pobeći će neki, ali neće svi.